Narodni poslanik Aleksandra Jerkov, izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedniče, dame i gospodo, narodni poslanici, narodne poslanice, imam pitanje za ministra pravde, gospodina Selakovića. Da li je njemu poznato da je organizacija Obraz zabranjena? Da li mu je poznato da je to organizacija koja je zbog dokazanog raspirivanja verske, nacionalne i rasne mržnje morala da prekine sa svojim radom, a da nesmetano i dalje organizuje skupove, ima aktivnosti, deli propagandni materijal, ima aktiviste i da čak na nekima od tih skupova i sam ministar učestvuje. To je organizacija koja je pre nekoliko godina sastavila spisak Jevreja u Srbiji. To je organizacija koja je napravila sada već čuveni proglas srpskim neprijateljima sa sve planom kako ti neprijatelji da budu odstranjeni iz Srbije. I sada imamo očigledne nastavljače tradicije te organizacije, to su naši Srpski narodni pokret 1389, koji sastavljaju spisak nepoželjnih nevladinih organizacija, spisak nepoželjnih medija i ja očekujem da je samo pitanje trenutka kada će se napraviti i spisak nepoželjnih građana koji prema njihovom viđenju ne treba da imaju mesta u našoj državi. Ministar očigledno ne mari za ovakve aktivnosti pomenutih organizacija. Njega ne sprečava da sa njima sarađuje, da učestvuje na skupovima koje ove organizacije priređuju. I pitanje isto tako za Ustavni sud je šta treba da se desi da ove organizacije konačno budu zabranjene i na koji način se kasnije može obezbediti to da njihov rad bude zabranjen, a ne samo da budu izbrisane iz registra organizacija u našoj zemlji. Samo je pitanje trenutka, zahvaljujući zakonu o amnestiji koji je usvojen, zahvaljujući odlukom apelacionog suda, kada će ove organizacije i da počnu da rade na tome da spisak nepoželjnih počne i da se sprovodi, s obzirom na to da su posledice zakona o amnestiji takve da vidimo da očigledno mržnja, očigledno nasilje protiv nepoželjnih u ovoj zemlji nema nikakve posledice i zbog toga je moje pitanje na koji način ministar namerava da osigura da se odluke Ustavnog suda u ovom smislu sprovode i na koji način misli da obezbedi da ovakvih pojava više nema. Moj je predlog, makar za početak, da prestane on sam da sarađuje sa takvim organizacijama, čime bi poslao poruku da ti koji prave spiskove nepoželjnih u našoj zemlji ne mogu da funkcionišu ili bar za to ne mogu imati razumevanje države. Hvala vam.